na kanal televizije Studentski grad. Dugo sam već zatvoren u prostorijama naše televizije, ali kako sam čuo, počela je da pada kiša, počeo da duva i veter, tako da se nadam da je večeras neki realan broj studenta u svojim sobama, pod uslovom oni studenti koji imaju TV prijemnike, tako da možda večeras imaju onih koji nas gledaju. Moju scenografiju večeras krasi tri primjerka ove jako lepe knjige koje sam ja već ranije reklamirao i koje sam pročitao. Malo je teška za čitanje, malo je abstraktna, ali je zapravo jako lepa i poetična i puna metafora i puna jako lepih priča. Knjiga se zove Kapija. Nju je napisala moja večerašnja gošća Branka Selaković. Branka, čao. Bravo. Evo i ono što ti sam rekao u najavi, to je da si ti i pisac i student filozofije i moja drugarica, dakle mi se znamo od kada smo zajedno smo studirali na filozofskom fakultetu. Nisi prvi put ovde. Ali ti stalno nešto radiš, onda kad smo pričali si mi rekla da si umeđu vremenu započela, u stvari da si postala deo jedne humanitarne akcije koja je sad jako aktualna i koja bi trebalo da se realizuje uskoro, da si napisala i treću knjigu, o tome ćemo govoriti na kraju. Ali ajde prvo mi reci, šta je zapravo primaran razlog tvog dolaska danas ovde? Primaran razlog pored toga da te vidim. I što voliš da se slikaš? Da, da se sve tvrti oko mene, jeste u stvari humanitarno književno veče. A sada da malo ispričam taj istorijat i sve kako je počelo, to je u stvari devojka koja se zove Aleksandra Mitrović, njoj je potrebna transplantacija bubrega i ona je 82. godište, iz Beograda je. I ona je učestvovala u nekim emisijama, ne znam koje je gledao, Ples do snova ili tako neke humanitarne druge emisije koje su u stvari pokušali su ljudi da joj pomognu i tu je reklamirala sebe i samim tim skupila jedna određena sredstva, ali i ja sam to nešto pratila i odlučila se uključim u to da pomognem njoj. I neki njeni prijatelji su mi u stvari, to idu u cirkularne poruke na Facebooku, ja sam tada stupila u kontakt sa njima, pa onda kasnije sa njom, izložila i svoje mišljenje, odlučili smo da napravimo književno veče. Tako da, 16. april, 19:30, teatar 78, Resavska 78, ta jedna divna teatarska scena, neće biti klasično književno veče, znači neće biti kritičara i neće biti tog nekog možda akademskog pristupa književnim večerima koji moraju inače da budu tako oficijalni da se sve to isprati. Biće jedan teatarska atmosfera, na sceni će biti glumci i bit će dramaturg Minja Bogavac koja će moje pesme interpretirati na jedan apsolutno drugačiji način. Ja ću čitati sa svojim prijateljem, pesnikom Milanom Batesom, čitat ću delove romana, on će predstaviti svoju zbirku i tako je u stvari krenuo jedan ciklus, bit će muzika. Bit će jedni muzičar i gitarista jedan koji će nas da prati i kasnije posle toga će u stvari krenuti žurka. Da. Što je i poenta posle toga, u stvari DJ će da pušta pesme koje ona voli, Aleksandra lično. Tako da ona sluša neki dobar rock i mislim da će biti jako lepa atmosfera. To zvuči zanimljivo. I doće, zanimljivo. Koliko ja znam, doće koliko znam puno ljudi, pošto smo formirali taj događaj na Facebooku, vidim da puno ima nekih komentara. I reklamira se nekoliko sajtova, čisto ako neko želi da zna da li je to pouzdano, da li ide novac u prave ruke i tako dalje. Tu je banka Intesa i sve će se znači u stvari regulisati preko nje. I evo pozivam sve studente da pozovu svoje prijatelje, kolege sa fakulteta da dođu. U stvari kupovina knjige je poenta u svemu tome. Knjige će, pored mojih, bit će znači moj prvi roman, ali on će biti u maloj količini, znači odnosno u malom broju primjeraka, pošto je rasprodat, nekih desetak ličnih primjeraka sam odlučila, znači koji su ostali u mojoj porodici da rasprodam. Prodavat će se drugi roman Kapija, Milan Batis je prodaje svoju zbirku pesama, isto je njemu ostalo nešto malo. I nama se priključila u toj humanitarnoj večeri izdavačka kuća Arte, koja će od svojih autora, ne znam sad koliko, nekoliko autora, uzet će njihove knjige i donirati. Tako da će biti šarenoliko, bit će jedan veliki izbor, sve se vrti oko mene kao centralnog lika cele organizacije. Ja ću najviše i nastupati i govoriti i na kraju će se Aleksandar predstaviti, ona je rekla taj dan ne ide na dijalizu, tako da će moći da dođe da bude zdrava i odmorna, zdrava, uslovno zdrava, odmorna da može da nastupi, to jeste da se obrati samoj publici. Da, pretpostavljam da je važno i da ljudi koji dođu vide nju lično da znaju zapravo zbog koga su tu. Da, da vide nju lično, ona će doći, ja sam je baš rekla i zbog toga smo se negde potrudili. Već 2-3 mjeseca postoji ova priča, ali smo se potrudili da to bude baš tada, zato što joj nije dan za dijalizu i zato što može da bude sveža i da dođe sa svojim prijateljima da je ljudi vide. I tako da, eto, prosto svi kačemo na fejsu u stvari taj događaj i doće koliko ja znam neki drugi umetnici koji će da podrže na bilo koji način, što glumci, što pesnice, što pevači. Imamo tu najavljeno otprilike nekih naših ličnih prijatelja koji su iz javnog sveta koji će, ja se nadam, doći kao što su i rekli.
Ono što sam ja zaboravio da kažem u najavi, to je da su ove tri knjige za naše gledaoce. Tako da pozovite Lokal 2295, ako nasetujete Lokal televizije Studentski grad, i uzmite po svoj primjerak ove Brankinje knjige, koje je, nekako je moj utisak, pošto sam pročitao i tvoj prvi roman Narcis Bojan Crno. Narcis Bojan Crno, da. I drugi roman Kapija, neko iskreno i jedan i drugi su bili teški za čitanje, ali sam uporno čitao i bila fascinacija to da ti sa toliko malo godina si zapravo relativno toliko malo godina da pišeš ovakvim stilom i da su ti ovakve priče inspirativne. Fascinantno i meni i nekim drugim ljudima. U stvari, kad god sam učestvovala na konkursima, oni su očekivali da se pojavi Branka Selaković koja ima 40 godina, a ne ja koja sam tada imala 19, 20, 21. Taj roman sam prvi pisala u periodu srednje škole, on je izašao, jako lepo je prošao i mislim da je, da ima mnogo veći marketing, da bi mnogo bolje u stvari se i prodavao. Međutim, rasprodat je, tako da sam ja sa te strane zadovoljna. On mi je omogućio sem toga neki vid prestiža koji meni u stvari i prija, samim time otvorio vrata za drugi i treći roman koji uskoro izlazi, za neke kontakte i gostovanja na festivalima, što kod nas, što negdje u inostranstvu, i nagrade. Tako da, koliko god nagrade nisu merilo, opet negdje ime prolazi kroz preko 15 zbornika ja imam gdje učestvujem, ili kao urednik u nekoliko zbornika. U svakom sam objavila književni časopisi, književni sajtovi, tako da u stvari činim jedno jako dobro ime na književnoj sceni, iako nemamo prosto mnogo marketinga na televiziji, ali mi se svi pisci i pesnici držimo zajedno. Koliko sam ja vidjela, iako su joj te naravno postoji, ali to ostavljamo u drugom planu, da idemo jedni drugima na promociju, čitamo šta ko uradi, dajemo kritike, podršku, verbalno, što ovako nekim kontaktima sa drugim izdavačima otvaramo jedno drugima put. Svakako velika pohvala je to da si se odlučila da se uključiš u ovu humanitarnu organizaciju, jer pretpostavljam da neko koji je student i koji još uvijek ne firmisan i pisac, i prosto nema toliko novca, mislim, budemo realni. Da kažem, svoju energiju ne želi da usmeri samo ka sebi, već i ka nečemu što će da pomogne nekom drugom, i što je neophodno da bi se rešio jedan problem. Koliko si ti rekla zapravo ti glavna figura te humanitarne večere? Jel ste ti imali slobodu u smislu osmišljavanja celog tog programa? To je sve tvoja ideja ili sve? Ideje su sve meni prepustili. Znači, tu su ljudi u toj izdavačkoj kući koja je odlučila da stane iza mene, i taj koncept Arte Crta. Crta u stvari predstavlja jednu podržan kao festival koji od strane ministarstva, gde kao nešto što je bio poezini, odnosno i dalje je poezini pesničenje, koji su jednomesečno, oni su odlučili da budu svakog drugog četvrtka. I da toliko umetnika dolazi, i toliko dolazi nekih javnih ličnosti da to pratite. Ima jako dobrih pesama, underground pesnika, pesnikinja, jako puno nekih vizualnih umetnika, i sve se to dešava u Teatru 78. I oni su, cijela organizacija, komplet je meni dala podršku na bukvalno samo jedan moj telefonski poziv, jer su igrom slučaja, eto tako se pogodilo da sam pre nekih možda mjesec dana dobila jednu nagradu. Nagrada publike, u stvari publika je glasala za najbolju underground pesnikinju, i oni su samim tim to morali da objavi na svojim sajtovima, pročitali su moje pesme, i to su u stvari bila moja ulaznica za njih, tako da mislim da ćemo dalje sarađivati. Oni, počeo od urednika, direktora i tako dalje, su me podržali i dali mi svu slobodu. Sad samo zavisi tehnički da li ćemo sve moći da ispratimo, pošto sam ja tu planirala da, pošto sam se počela malo da se bavim snimanjem kratkih filmova, odnosno ne ja snimanjem, nego posto poetskim prikazivanjem nekih stvari iz života i moje, a onda sa druge strane vizualno prikazivanje moje umjetnosti i mog pisanja. Da, to je jako zanimljivo. To je jako zanimljiv koncept i vidim, radi dosta to pesnika i pisaca, tako da sam to počela malo da radim, i ako budemo dobili projektor, bit će prikazan jedan ili dva ta filma. Ja sam do sada uradila, da kažem, celokupno idejno, učestvovala sam u jednom filmu, koji nije još uvijek na YouTube-u, zato što čekamo da prođe ovo književno veče, pa ćemo onda da ga postavimo na YouTube, i radi se ovih dana, mu se montira taj drugi film. Da. Tako da vidjet ćemo kako će ispasti. A kako neko koji je pisac i koji je pritom, da kažem, toliko energičan kao ti, prosto pronalazi neki mir i koncentraciju da sedne i odvije više sati da piše? Ja sam apsolutno kontradiktorna osoba, to su mi skoro isto tako rekli. Ja sam, na primjer, ove nedelje strašno hiperaktivna, od telefoniranja novinarima, ali ti si mi prijatelj, bilo je dovoljno pusti jednu poruku i objasniti o čemu se radi. Svima trebaju i dokumenta i dokazi da radi se to, ne radi se, naravno ljudi se plaše zloupotreba i tako dalje. Slanje medijima, objašnjavanje ljudima, sve i organizacija, tone glumaca, to svi, neko je bolestan, neko nije, ja sam imala zdravstvenih problema.
I trudim se da sve to izguram, ali čim to prođe, ja obično, kao i kad završim neki svoj roman, ja se razbolim. To prosto je, mislim da mi dva, tri dana sam bolesna, onako, tijelo mi je potrebno da se leči, i onda se izlečim, onda sam duhovno srećna. Zaista sam duhovno srećna i volim da uživam, volim dosta vremena da provodim sama. Tu je planina, reka, to imamo i u Beogradu, to imam i u mjesto, kada odem u mjesto iz kog sam. A jel pišeš? Mislim, jel imaš, da kažem, velike pauze u stvaranju ili konstantno pišeš nešto? Ne znam. To ću ti odgovoriti sa ne znam, zato što mi se dešavalo da... Ne, to te pitam zato što kad si bila prvi put kod mene, tada smo promovisali Narcis Bojan Crno, sada nakon toga smo promovisali Kapiju, uskoro ćemo da pričamo i trećem romanu, dakle ipak pišeš. Ja sam tada rekla, ja se to dobro sjećam, kako sam tada rekla i samu sebe demantovala, znači, odnosno život me je demantovao posle nekoliko mjeseci, da sam rekla da pisanje shvatam kao neko radno vrijeme, da moram da pišem svaki dan. Da sam shvatila da je u stvari ne moram da pišem svaki dan i da ja imam toliko mnogo ideja, ali da sam odlučila da se bavim u stvari malo istraživačkim pisanjem. To jeste da za sve to što pišem, ako se već bavim socijalnim temama, to jeste, ajde, prva dva romana su, drugi je poluistorijski, to jeste malo tretira različite životne priče i to sam tokom odrastanja mogla da shvatim kakve su stvari karakteristike ljudi i emocije ljudi i osobine. Prvi roman je psihološki, to sam tokom 4 godine srednje škole istraživala medicinski slučaj koji sam opisivala i tako dalje. Sam toga sama, sam umjetnica i lako je opisati karakterne crte umjetnika. Ali ovaj treći roman se radi o ženama, 5 žena, to je univerzalna tema. Status žena u Srbiji, status žena u Chicagu, status žena u Indiji, bilo gde. To su 5 žena različitih karaktera, različitog nivoa obrazovanja, različitog porekla, koje su prijateljice i onda se dešava nešto i turbulencija života i sve ih pokreće. I šta se dešava, fizički zlostavljene žene, šta, kako, zbog čega, opisala sam, intervjuisala sam nekoliko fizički zlostavljenih žena, od čega je jedna mi je prosto... Ja mislim 100% otvorila dušu, razloge zbog čega je ostala sa takvim čovjekom, opravdanja, to je bilo 3 godine fizičkog maltretiranja i hvala Bogu ona je sada srećna, ne živi više u Srbiji, otišla je u inostranstvo. Ja sam od svih tih žena napravila jedan lik, intervjuisala sam devojke koje su invalidi, a koje su visoko obrazovane, koje su sada zaposlene na nekim lepim funkcijama, koje su završile fakultete, još tehničke fakultete, mašinski, elektrotehnički i tako, i formirala jedan lik. Plus žene umjetnice, majke, porodične žene, znači sve strukture sam obišla. Tako da mislim da će to bude jako dobar roman. Sad je na konkursu tom, pa zbog toga ne može da bude publikovan odmah, prosto čekam rezultate nekih konkursa, ali do jeseni planiram da ga publikujem do sajma. A i bit će definitivno drugačiji od Kapije od Narcisa? Biće drugačiji, bit će lakše za čitanje u smislu zato što je moralo biti pisano rečima kakvi se ti žene izražavaju, odnosno kako živimo. Ja kada pišem, kada sam umjetnica, to je jedan način pisanja, jedan stil. A kada razgovaram sa prodavačicom, kada razgovaram sa tobom, ja sam potpuno razumljiva. Znači, imam u svom razgovoru, prosto imam zato što imam bogatstvo jezika, imam epitete i umem da opišem mnoge stvari i metafore. Ali ja sam gabaritna u tim rečenicama. Ja pišem velike, jake, teške rečenice, zato što se ne bavim mnogo opisima. Ja se bavim emocijama, bavim se unutrašnjim pokretačima i bavim se u stvari onim što svi razmišljamo o tome. Svi razmišljamo o postanku svijeta, o životu, otkud mi ovdje i tako dalje. Mnoge religijske teme, filozofske teme i tako dalje. Ja samo prenosim na papir ono o čemu razmišljamo, to jest imam taj dar da mogu da u više varijacije, na različite načine sve to iskažem. Čak i kroz eseje, pošto i njih pišem, i kratke priče i pesme. Znači sve sam obuhvatila, zato što mislim da treba da negujem sve to kada imam talenat za to. To mi je život, celog života to radim i prosto mislim da treba to da negujem dalje. A kako si se povezala sa ženama koje su na neki način glavne protagonistkinje trećeg romana? To jest, rekla si da si sve njih pretočila u jedan lik, ali zapravo te roman je nastao kao rezultat tvog druženja sa njim i upoznavanja njim. Da, ja mislim da nema, da kažemo, sad je sve to nešto slučajno, slučajnost ne postoji, ja mislim da je to sve bilo potpuno namjenski. Jel misliš da su i one negdje imale potrebu da ih neko čuje? Samo naravno da ostanu anonimno, ali da ih neko čuje? Da, i sada ću reći, ja nisam verovala kada mi ljudi kažu da tako delujem na njih.
da prosto osete apsolutnu sigurnost da mogu sve da mi pričaju i da će ostati do zaključeno u meni. Niko do sada iz moje okoline ne poznaje identitet tih žena. Ja nisam sa svima njima sada u kontaktu, ostala sam sa samo jednom, zato što su to neke žene koje sam slučajno sretala, koje su mi pričale. Meni se dešavalo da mi žena u čekaonici priča da ne sam da doživim, odnosno daj mi savjete da nikada ne sam da doživim što je doživjela ona. Ali ta jedna devojka koja mi je sve to ispričala je prosto igrom slučaja smo se sreli kod jedne grupe prijatelja. I ti prijatelji i dan danas ne znaju da je ona bila fizički zlostavljena. Da. Znači to niko ne zna. Ona je prosto iste veče mene uhvatila znači, za ruku i rekla mi da mora da razgovara sa mnom i da misli da ću ja na pravi način njoj pomoći da se ona oslobodi. Njoj je bilo potrebno da nekome ispriče da se oslobodi. Kada je ispričala meni, posle 2-3 dana smo se sreli i to su bili mjeseci razgovora, mjeseci priča, mog pomaganja od toga da je ona upadala u velike depresije, u krize, to je bilo iz maničnog u depresivno stanje, to su bili jako teške stvari, a nije željela medicinsku pomoć u smislu da ode kod nekog psihologa, psihoterapeuta. Tek kada je sve to ispričala i kada je završila i kada mi je bukvalno rekla posljednju rečenicu, ja sam htjela naravno 1000 puta, moj želudac nije mogao da izdrži to, znači od fizički do psihički nisam mogao da izdržim šta je sve, jedan ljudski um, muški bio u stanju to da uradi. Ona je tada se oslobodila i sve meni rekla i tek je tada rekla svojoj porodici. Svoje porodice, prijatelji ne znaju, porodice zna. Rekla je svojoj porodici šta je u stvari trpela i da se sada izvukla i tako dalje, sada je u braku. Sada je u braku i to ona kaže jako srećnom braku. I jel misliš da će taj roman imati veći odziv čitalaca kada se bude pojavio na tržištu? Ja mislim da hoće, zato što sam igrom slučaja, to moram da kažem, i razgovarala sa nekim prijateljima koji su ili rade u nekim zdravstvenim ustanovama ili rade u policiji, to jeste Ministarstvo unutrašnjih poslova, koji su imali slučajeve da privode muškarce ili žene. Postoje muškarci koji su fizički zlostavljeni, to ne smijemo da isključimo, ali ja nisam pisala o tome, ali postoje i muškarci i postoji sigurno muška kuća i što je jako, jako bitno. Pošto sam igrom slučaja posljednjih nekoliko mjeseci saznala, čovjek mi nije rekao, saznala da je on već posljednjih nekoliko mjeseci zlostavljen od strane svoje supruge. Fizički zlostavljen. Tako da to je jako zanimljiva tema i za neku možda moju narodnu neku kolumnu ili neko istraživanje. I od sad apropo umešala, apropo sam digresiju, da se vratim na ovu priču, policajci su mi prosto rekli da oni lično misle da će to da bude dobra stvar, da žene to pročitaju, da se slobode, da naprave pristup umetnički i da vide što se u stvari desi u životu pa da skrenemo u taj put, da nismo ni svesni da od početka zabavljena ono kao, e ako me prevariš ubit ću te, ili o ti da mene prevariš ja bi to i to, ili stezanje za ruku ili tako već nešto, da sve to u stvari vodi ka mogućem fizičkom zlostavljanju, da treba da provere, tu se slažem sa Vladetom Jerotićem, jako dobro rečeno, da provere kakva mu je porodica, ako je porodica razvedena, zbog čega su se razveli, da li je bilo prevara, da li je bilo fizičkog nasilja i da treba ući svom partneru u kuću i u porodicu, ne naravno prvi dan, ali treba se upoznati sa njegovim ocem i njegovom majkom i vidjeti u stvari šta može da se očekuje. To je jako bitna stvar. I to može biti preventivno, zar ne? To je preventiva. To je u stvari preventiva i zaštita na što treba da se obrate pažnja. To su sitnice na koje mi ne obraćamo pažnju. Jer je to svakodnevnica. Danas je malo ljut, pa je nervozno, pa preti svima. Pre 10 dana se pobije u gradu, ima modricu. To se sve prenosi kasnije u kuću. Ako je kockar, ako je alkoholičar i sve to. Ili prosto ako već volimo neku osobu i spremni smo da mu pomognemo. Ukoliko je kockar, ukoliko je alkoholičar, treba ostati uz njega, ali znati se granice i znati kada se kaže ne, da ne bi nas, kasnije našu decu, u cijelo to okruženje, jer deca najviše pate. Vi krivite sebe, stidite se, ali možete za goli život da se na kraju izborite. Ali deca, taj prekor dece koji sam ja čula, u stvari zašto moja majka nije imala hrabrosti da ode, a one majke koje su otišle, deca kasnije kada su porasla, rekli su pa ti nisi dala tom čovjeku šansu, ti se nisi borila, mi smo sada deca iz razrušenog braka. Mač su dve oštrice. A ja koji sam filozof, a nisam sa te strane psiholog, nisam anketar, uspjela sam da doprem do njih. I prosto oni kažu da imam taj dar da eto, prosto imaju želju da mi ispričaju, da prosto vodim ljude
da moraju to da mi kažu. U skladu s tim neću ti postaviti svoje posljednje pitanje, pošto sam pročitao prva dva romana i to je dosta drugačije od onoga o čemu smo večeras govorili, a večeras smo govorili o toj humanitarnoj večeri koja će se dogoditi i ova knjiga koja zapravo i jeste na neki način bila pobuda tvoje humanosti koju si imala, jer ti se želela da drugi čuju tuđu priču, ne tvoju ličnu nego tuđu. Naravno, naravno. Šta je za tebe pre svega inspiracija? Šta te najviše inspiriš? Šta te pokreće da stvaraš? To si me već i pre pitao sve. Pokreće me razgovor sa ljudima, ambijent u kom se nalazim. Radim na tome, na tim unutrašnjim osjećajima. Zato što se lično drugačije osjećaš kada pišeš recimo teme kao što su koje prevlađaju u kapi ili kada pišeš teme koje će prevlađivati u kreću? Tema koja prevlađuje u kapi je negdje opet onako... U skoro svakoj priči su ta tanana osjećanja ljubavi. Mm-hmm. Znači, te ne znam, on je u vojsci, piše je pisma, te neki drugi slučaj, on sreće ljubavi iz davnih dana, iz detinjstva, te neke primorske ljubavi. Spominje se tu tematika rata, ali izgubili smo ljubav zbog rata, izgubili smo ljubav zbog promjene posla. Da, ali upravo to nije strahovi. Tema u trećem romanu. To nije tema u trećem romanu. I koliko ti lično, kao neko ko treba dimenuje sve to, kako ti to proživiš? Ja sam teško preživjela treći roman, zato što ja tretirana je tema ljubavi. U nekim od priča tih žena, one su se, mnoge stvari su im se dešavale iz ljubavi. Od tih pet žena samo je jedna fizički zlostavljena, ali ostale su trpjele ili neki vid mobinga, zlostavljanja, ili su prosto žene koje su se odrekle karijere, to je jedna od junakinja koja se odrekla karijere zarad svoje porodice i zarad svog muža i onda je došla u te srednje godine, 38 do 40, 2-3, kada se ona u stvari preispituje. Pre svega menjaju se telo, menjaju se bioritam, hemijski procesi u organizmu su drugačije i ona se pita da li sam ja protraćila svoj život ili šta sam ja uradila sa njim. Tako da sve su to bitne teme za žene. Samo kažem da sam te ostale teme lako savladala, prošto imam i majku, i baku, i komšinice, i prijateljice, i majke od prijateljica, i časopise, i stručne analize. Ali ta priča gdje su žene fizički zlostavljene, nisam imala to u svojoj porodici, ali ima jedna druga stvar, što sam ja teško to savladala zato što sam na početku nju krivila. Kao i svi. I to je najveći pristup. Nisam ja krivila, ti si kriva, pa sad okrećem glavu na drugu stranu tebe. Ne. Nego ono dok mi ona pričala, ja sam u sebi mislila, Bože, što mu nisi vratila, što nisi pokupila stvari i otišla, što nisi odmah zvala policiju, tu je da te zaštiti. Da bi na kraju se ispostavilo da je on imao prijatelje na sve strane i u toj policiji, tadašnjoj tamo u tom mestu u kom su živjeli, da je imao prijatelje svugde, da je ona nije živjela, da je ona iz drugog mesta, da su razne, da je ona stvari za svako moje pitanje, svaku moju grdnju imala argument. Mm-hmm. Da bi ja onda shvatila da je tanka linija. Tanka je prosto linija, a svaki dan smo i neko od nas fizički zlostavljen. Da li u prevozu, od strane alkoholičara, da li od strane nekih huligana, nekih ljudi, lopova, kriminalaca. Znači svaki dan je neko od nas na neki način fizički zlostavljen. Da. Fizički od toga počeo osnovne škole, deca, svaki dan su neke tuče, ubistva profesora zato što ti je dao dvojku ili keca. Sam ja ću biti budući profesor, nadam se još malo za koji mjesec. Šta ja treba da radim? Zato što ti ne znaš, ja moram da ti dam keca, a ti ćeš mene da prebiješ zato što prosto ne znaš. Da. Običan citat ne znaš ili neko osnovno za dvojku što ti ja kažem. Sigurno neće biti stroga i agresivna profesorka, bit će strašno korektna. Ako mi se pruži prilika uopće da budem profesor, ja bi bila zaklana u Srbiji. Pa dobro, možda nije loše savladati neku borilačku veštinu već, pre nego što uđeš u školu. Možda, ali ja i dalje verujem u toleranciju i ja sam uvijek za dijalog, uvijek sam za razgovor. I uvijek sam za lepotu stvari, iako nisam mnogo optimistična, ali mislim da razgovor sve rešava i koji ima problem, tu je stručna pomoć, tu su prijatelji, tu je podrška i treba se ima pomoći. Da. Ali pre nego što odjaviš emisiju, naša priča za inostranstvo, to moram da te pitam, mislim da će interesovati i studente, odnosno gledaoce. Kako ti je bilo u inostranstvu na putu? Ko zna, možda ja negdje odem u inostranstvo i tamo se zaposlim, još ne budem profesorka, nego budem... Da, misliš na moj put... Budem se nekog bogataša i tako živim. Da, misliš na to što se nedavno vratio u Švedsku. Da. Pa da, pošto ja već to spomenula, ja moram ti kažem da mi je srce još uvijek u Švedskoj. Pretpostavljam. Ne samo srce, nego i misli, i impresije, da su mi toliko jake slike iz tog grada, jer ja sam bio, kada se kaže Švedska, uvijek se prvo pomisli na Stockholm,
ali ja sam bio u Lundu, to je najveći univerzitetski centar koji se nalazi na jugu Švedske, pored grada Malmea. Da, to zanima studente sigurno. Da, to je najveći univerzitetski centar u Švedskoj i tamo studiraju ljudi iz celog sveta. Ja sam bio konkretno kod svog druga s kojim sam studirao zajedno u Beogradu, sa sociologije. I on je se tamo na masteru na smjeru koji zove Global Studies. I to je nevjerojatno kakvo taj grad ima atmosferu. Kad me neko pita, ja kažem, to je kao iz filma Harry Potter, dakle onako previše prelepih univerzitetskih zgrada, sve su obrasle bršljanovima, sve je srednjovekovno, puno kaldrma, puno prelepih jezera, parkova, šetališta, životinja, dakle svuda su, ne znam, ono, patke, fazani, zečevi, to je stvarno nevjerovatno. Toliko je čist vazduh, toliko je lepa priroda, da to daje potpuno drugačiju atmosferu i način razmišljanja. Dakle, ti si tamo odmoran, ti tamo imaš entuzijazam i vidio sam da nije toliko tačno da je Skandinavija depresivna. Njima jeste tmurno, ali s druge strane i bolje da bude tmurno i da bude čist vazduh, nego da bude, ne znam, zagušljivo, sunčano, sparno itd. Tako da sve to ima svoje. Ceo region je mnogo lep, infrastruktura je savršena, tako da... Umetnost. Da, ima toliko uličnu umetnost, znači grad potpuno ima festivalsku atmosferu, dakle to je nevjerojatno zato što grad je ovako mnogo star, ako ti pogledaš kakvi... Nešto poput Pariza i Beča, ja maštam o tome, ja nikada maštam o hotelu sa 5 zvezdica, nego da odem na neku ulicu, sedim i prodajem svoje pesme, da prosto kao što u Parizu imaš tu slobodu da odeš sviraš gitaru ili ja na srpskom mogu da recitujem svoje pesme i da za to dobijem neku naknadu, neki novac. U Beogradu to nema, svi misle da je sramota, jesi to primetio? Na Knez Mihajlovoj se prodaju slike, ali kogod od uličnih umetnika izađe, manje više ljudi ga gledaju popreko kao, kao on prosjeka, nema novac. Kao čovjeka sa margine na neki način. Da, čovjek sa margine. A ovako u stvari to je čovjek koji studira akademiju, koji svira možda u filharmoniji, to je... Ja bih zaista volila na taj način da reklamiram svoju umjetnost i inostranstvo. A ne sad bogataši, vile, limuzine, to mene baš mnogo ne zanima. To prilično zavisi od konteksta. Ono što treba da kažem, dakle, Lund je jako mali grad i jako je star. Dakle, tamo je svaka grada stara, sve su ne znam, čini mi se da je taj univerzitet iz 17. veka, tada je sve to građeno, dakle, tokom srednjeg veka. Mislim da je tada već prošlo srednji vek, ali je dosta onako sve to arhaično. A s druge strane, prepun je mladih ljudi. Dakle, to je takav kontrast i to tako daje neku svežinu gradu, zato što oni također imaju i univerzitet umetnosti. Dakle, to je svuda, znači on ulična umetnost, galerije, fotografije, grafiti i to je mnogo lep spoj kad ti vidiš, recimo, ne znam, neku kućicu gdje živo neki njihov nobelovac koji je iz 15. veka i pored toga vidiš, recimo, ne znam, neku tablu gdje se reklamira neko njihovo književno veče ili vidiš grafit ipak onako alternativan, postmodern i spoj svega toga je nešto što je savršeno. Ali najčešći utisak mi je to koliko je lepo biti u nekom multikulturnom i multinacionalnom kontekstu. Dakle, toliko postoji studentskih domova. Studentski grad je najveći studentski grad, odnosno najveći studentski dom na Balkanu. Studentski grad je deseti deo jednog studentskog doma koji je u Lundu, a Lund je veličina jednog srednjeg srpskog grada, recimo Smedereva, Kraljeva, Valjeva, te veličine grad. Ali to je toliko svoređeno, dakle, od krajnje periferije grada, gde se on graniči sa nekom šumom i planinom, pa ka samom centru, to je toliko sve lepo i oni su toliko onako decentralizovani. Dakle, svaki kraj je uređen, svaki kraj ima neku svoju instituciju, da li je to pošta, da li je to, ne znam, policija, da li bilo šta, ali toliko stranaca, u tim koridorima je toliko lepo druženje, ne znam, kako se oni organizuju. To nisu one klasične žurke kao, ne znam, pojačaju muziku, penju se na sto, pevaju. Oni kuvaju, oni čitaju, ne znam, oni dakle vode neke filozofske rasprave i kad možeš da vidiš dakle osobe i da kažemo ono drugačije boje kože i drugačije dakle kulturološkog obeležja, tipa tamo postoje devojke koje su muslimanke, ali one onako da kažem jesu stegnute i nisu da dakle, drugačije su recimo ne znam devojaka koje su tu iz Španije, Amerike i tako dalje. Ali opet genetski da, ali tolika tolerancija, dakle to se shvatio koliko recimo meni nedostaje dok sam ovdje studirao, ja samo čitam ne znam o navikama iz drugih zemalja, studirao sociologiju, ali da ti vidiš direktno to koliko su ljudi koji žive sa strancima, koliko su tolerantni i koliko njima ništa nije neobično, kao ne znam, da vidiš sad, ne znam, gej par ili da vidiš, ne znam, ljude koji su, ne znam, muslimani, koji su crnci, koji su, ne znam, iz Kine i tako dalje. Dakle, potpuno si tolerantan, potpuno si otvorenog uma i sve ti to daje, da kažem, neku egzotičnu crtu životu i definitivno mislim da svako ko zna engleski jezik ili ko ga ne zna ali želi da ga nauči i ko se osjeća ovdje negdje učaureno, ima kapacitet za nauku, želi da uči, ne želi onoga da počne da radi, da potraži programe za studiranje u inostranstvu. Jer mi ne znamo koliko dobar ih ima. Savjet, mi ne znamo koliko ih ima, dakle ljudi su pasivni, dakle postoji program i Join EUC, postoji Basileus, postoji Erasmus Mundus, dakle sasvim solidne pune stipendije koje pokrivaju od putnog troška preko plaćanja školarine i tamo džeparca koji je sasvim solidan. A da ne govorimo o tome što
kada živiš u inostranstvu, ti si da građanin Evropske unije, tebi je otvorena granica. Ja sam konkretno bio u tom delu, pa smo onda putovali i do Danske. Bili su nam blizu i Baltičke zemlje, i Finska, to smo ostavili za drugi put, jer prosto nema se vremena i ja radim. Ali to što sam im pitala, evo, dakle, najče utisak mi je to da sam još uvek tamo mislila. Dakle, kažem, to, toliko mi je to nekako onako... Pretpostavljam da ti je bilo divno. I sem toga prilika, evo sad studenti da znaju šta se mogu da urade, šta se mogu da vide. Naravno da je kriza i da ljudi imaju problem sa bilo čim, a sad daleko od toga da se priča sad putujem negde. Ali ja mislim da u stvari su današnja omladina, i mi smo bili bombardovani, ja smo prosto genetski, ja mislim i vaspitani i drugačije smo, ne znam ja. Kako u stvari nismo uopšte podlegli tim glupim nekim uticajima koji se u stvari plasiraju na medijima i u časopisima, da sve mora da bude od cirkona i da sve mora da bude platinasto i ne znam šta. Mi u stvari se zadovoljavamo nekim običnim stvarima, da je uživamo u parku, da uživamo u čitanju, nekim poetskim večerima, u našem malom druženju, da možemo tamo negdje da odemo da spavamo u hostelu koji ne mora da bude sa 5 zvezdica, nego sve onako obično, normalno, ništa luksuzno, znači, prosto mi smo obični ljudi i meni je drago zbog toga da smo obični ljudi, a radimo velike stvari. I nikada ne smemo da zaboravimo, to mi je skoro rekao jedan stari čovjek, nemoj nikada da zaboraviš da ti radiš istorijsku stvar. Znači, zato je tako i pristupa i dobro i zato se stvarno ponašaj kao da si bitan deo univerzuma, ali svako od nas pojedinačno bitan deo univerzuma. I onaj automehaničar, ona mora da popravi auto da bih ja odvezla se do tačke B ili A gde ću u stvari prezentovati svoju umjetnost. Da, ali ja poznam neke automehaničare koji su isto tako imaju u svojoj radnji igrom slučaja. Imam jedan automehaničar, ima moj roman. Da. I svaki put me pita, a kada ćeš li objaviš naredni i tako dalje. Da. Tako da, a postoje situacija takva da često intelektualci rade upravo te poslove. Mislim, i ja sam studirao radio, ne znam, pijace, i u Šanku. I da, naravno, da, to je na pijaci najnormalnija stvar. I čistio sneg na ulicama preko omlice zadruge, sad hvalim na tome, ozao sam dobar žarac dok sam to radio. Tako nešto, ali kogod je nešto radio, u svakom slučaju zna šta je težak radi, koliko je stvari sem toga umni. Rad mnogo naporan. I sam koncept studiranja ne mora da bude takav kakav je kod nas, a to je da to mora da bude naporno, mukotrpno, da moraš da kriviš kičmu, da moraš non-stop da budeš u čitaonici, da gutaš gomilu teorije. Evo recimo, baš u Švedskoj sam upoznao momka koji je diplomirao psihologiju i sad je hteo malo da se razvije, ne da se bavi kliničkom psihologijom, već je hteo da upiše postdiplomske, da se bavi preduzetništvom i čisto da istražuje marketing, prodaju, što je jasno nekako slično psihologiji. On kaže, on je pisao taj master. On nije dobio, ne znam, da nauči 1000 stranica i tako dalje, on je dobio praktičan zadatak od svojih mentora. Oni su mu rekli, pokreni malo preduzeće zajedno s svojim kolegama sa klase. Dakle, kontaktirajte veće preduzeća, uključite se malo sa nekim raznim institucijama, nevladinim organizacijama i tako dalje. Ajde da vidimo kako ćete vi da pokrenete svoju ideju, kako će da zaživi vaša ideja, kako ćete da istražite koliko je to zanimljivo drugima, koliko je to u krajnjem slučaju i profita bilo na kraju. E pa tek onda, dakle, ljudi rade praktične stvari i to je ono što je mnogo bitno. To je jako bitno. Ali hajde, na primjer, mi smo otprilike teorijske nauke i nemamo mnogo praktičnog ukoliko se ne okreneš. Ti bi možda imao, na primjer, u smislu da se baviš analitikom i baš nekim ključnim stvarima. Da, ali filozofija je baš teška. Filozofija je već malo teže, ali pošto se ja bavim praktičnim delom, ovo je meni praktičan deo. I zaista mislim da sam deo istorije. Sem toga, moj svaki roman državni sef u svakom gradu. Na primjer, grad Užice ima taj zavičajni sef gdje se narednih 300 godina čuva tvoje štivo. Tako da moji romani su u sefu, znači oni su obavezni narednih 300 godina. Tako da za 200 godina neki, dok će možda istraživati svoje porodično stablo i doći do toga da vodi poreklo od mene, da sam ja neka bakuta, on će, na primjer, možda moći će ovo da nađe. Sem toga moći da me googluje, zato što Google je takvo bogatstvo. Možda neće tada postojati internet, možda će se završiti uopšte svet i naše vreme, ali pa možda će mi nekada da me nađe. Neko fosilo. Da, znaš šta, s obzirom kad vidim kako se prirodne nepogode i katastrofe događaju, bliže sad 2012. Mislim, meni više ništa nije jasno. Nisam sklon magijskom mišljenju i mislim daleko toga da mi je bliska ta teza. Ali, mislim, malo po malo. Mnogi naukici pričaju o tome i analitički. Haiti, Novi Zeland, Japan, mislim, šta je sve bilo ove stvari. Na mojoj katedri baš se onako popriličan priča o tome, tako da, meni je to zanimljivo sa te neke strane šta ljudi razmišljaju, odnosno intelektualci koji se prosto bave ili egzaktnom nekom naukom, ili su društvenjaci, prosto svaš nešto čitaju. I dosta iz Rusije, iz Ukrajine, iz tih malo ruralnih delova gdje su poznati po magiji i tako nekim ritualima, dosta šalju ovamo
tih obaveštenja o nekim proroštvima koja će da budu tako negativna za nas. Nije ni bitno, ali dođete ljudi u svakom slučaju u subotu. 16. Nažalost, humanitarno veče zato što eto, devojka se bori za život. To nije ni malo lepa tema, može da se desi svima nama, ali makar malo da damo sebe. 300 dinara je knjiga, ako ne možete da kupite knjigu, makar dođete da joj verbalno svi damo podršku, da ona vidi da se tu skupio određen broj ljudi i da prosto osjeti tu toplinu, da nije sama. To je bitno da osjeti da nije sama, novac ćemo nekako skupiti i nadam se da će neke institucije čuti i preko ove emisije i preko nekih drugih medija i Facebook ljudi kačite, znači slobodno, evo, još jedna stvar. Pošaljite mi zahtev, iako imam puno prijatelja, šta mi fali još koji, na Facebooku Branka Selaković, jedina sam, tu će biti okačeno kako ide poziv događaja, kako se već piše, ima sam poziv na događaj, možete to da kopirate, da stavljate na vaše Facebook profile i tako da se širimo i da se širi ova lepa ideja, sem toga bit će zabavno. I evo, ako neko ima, ko je pesnik, ko piše pesme iz Studentskog grada, agada ovu emisiju, može da dođe i da pročite nešto na književnoj večeri. Ako želi eto da ima nastup, eto baš lepo. Ako neko želi, znači mailom, odnosno preko porukom, preko Facebooka može da mi se javi ili pošalje televiziji. Da. Ako nije sve zapamtio, ako sam bila brza. Ok, pa možda pozove u krajnjem slučaju Lokal 2295, prepričat ćemo mu, a da. Šta da kažem, mene si ubedila, ja svakako dolazim, u subotu vidimo se. Ti moraš i prijateljski. Da, ja svakako dolazim i hvala ti na gostovanju. Hvala tebi što si me pozvao i bilo mi je divno, mislim da smo produžili emisiju, ali nadam se da ljudima bilo zabavno. Pa malo smo duže trajali od očekivanog. Ne vezi, eto, dođite i u stvari vidimo se opet valjda na jesen, pre sajma, valjda će izaći roman. Izaćete treći roman. Ako ne izađe, u svakom slučaju, tu smo da nešto pričamo. Gde ako ne ovde, hvala ti još jednom. Hvala i tebi. Hvala i vama, vidimo se ponovo sljedećeg utorka, moje klasične odjave. Hvala vam i čao. Ćao.